I pozdrav se me ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Kao što ste videli po naslovu, danas će nam točak sreće određivati koju boju ne smemo da pipnemo. Idemo ljudi na točak sreće. Evo ga ljudi, točak sreće za boje. Ajde da bude neka dobra. Vidi. Ko je ovo, naranđasta? Jesmo ljudi ja pipnuo naranđasta. Idemo u Stumble Guys. A pre nego što mi krenemo taj challenge, otvorit ćemo free spin. Evo ga ljudi. Poželite im sreću. I 10 tokena, gemova. Pa je dobro, nije loše to. Bar možemo da otključamo ovde. Ali ne. Idemo da odigramo partiju, nesemo naranđastu boju. Ali nek bude žuta. Pošto se ne vidi baš koje boje, ali bit će žuta, bolje. Ajde ljudi, a bude nešto dobro. I prva je... A te odnosi da fail on challenge. Morat ću da radim jednu stvar. Da bi ja uspeo to. Ne, nećete mi gurati. Ne! Moram ovdje da idem, ljudi. Evo ga. Već sam... Ovdje sam morao da failam challenge. Ovdje se ne važi ovaj challenge, zato što ovdje ima previše žuti. I ne mogu uopšte da ne pipnem, moram da je pipnem. Jer ima ovdje, a ja moram da je pipnem. Zato ovdje se ne važi. I obavezno se subscribe-ujte na moj kanal. Vidi duha, vidi, on hoće vam udari pesnicom. Vidi njega, on je mene našao da udari pesnicom. Neće mu vale ljudi to moći. Neće mu ni proći. I obavezno ljudi, lupite like za Roblox ako hoćete sniman kiti. Joj, 13. Vidimo se kada počne druga runda. Evo ga ljudi, krenula je druga runda, napokon. E, svemir. Okej, nije loš. I vidi, ovo. Nadam se da ću preći. Ja vam dajem najbolji predlog za ovu mapu. Ako ne znate gde se nalazi finiš, uvek stanite na sredinu. Jer nekada bude na sredini, ali najlakše vam i u sredini da odete. Evo ga. Idemo ljudi da pređemo. Ajde, please da bude u sredini. Vidite zbog čega, da sam ja skrenuo skroz desno, onda bi mogao da idem ovdje. Najbolje ljudi u sredini. I da li će to bude za njih? Ovo sam malo da padne ovdje. Što ovo radi, ljudi? I uvidi da piše finish.
Hvala, uvidili. Evo ga, ljudi, u finalu smo. A zaista ti ljudi bude Votpeš, to bi bio fantastično. Bio bi baš super. Fantastično. Nije loš. GG. Vidi. Mrzim ove koje se guraju. Ma dobro, ljudi. Idemo, ljudi, da odigramo partiju. Očekujem od vas da lupite barem minimum 5 lajka na ovom videu. Da me podržite. Nije mi htjelo da mi double jumpa. Evo ga, ljudi, idemo. Op, vidi ovoga. Vidi ovoga, hoće da me malate. Izgubio sam. Imam sreće, mogu da otvorim. Komunor better. Ljudi, držite mi palčeve. Ja sam sreći. Skoro pa je nemoguće da stane na epic. Idemo, ljudi, da pobedimo ovu rundu. A probamo da pobedimo. Idemo, ljudi, 3, 2, 1, double jump. Da će double jump. Ne. Ovdje, ljudi, ajde, brzo, vidi mi. Brže, brže, Marko, ajde, brže, brzo. Marko. Ajde, idi Marko, ajde, trči. Ljudi, izgleda da nećemo raditi ipak challenge. Oni sa bojama. Evo ćemo sljedeću epizodu da radimo taj challenge. Danas nam je cilj da dobijemo krunu. Opet ista mapa. Evo ga, ljudi. Bolji, plaćam. Evo ga, ljudi. Bit ću jedan od tih prvih. Izgleda, a možda i ne. Ajde, ajde. Idemo, ljudi, ajde. Moramo da ostavimo krunu. Dobro.
Ljudi, ja mislim da će jedan like meni pomoći da pobedim, da dobijem krunu. Pa me zato podržite sa lajkovima da pobedim. Idemo ljudi. Op. Ja proletao cijelo. Evo ga ljudi. Sad se bira druga runda, ajde da bude neka dobra druga runda. Blok, deš, blok, deš, ajde blok, deš. Priđi. A dobro, mogu priđi. O, koliko ih ima, očekivao sam da ih ima više. A ne tako malo. Izgleda mi je kao da će imati duplo više njih. Evo ga ljudi. Evo ga ljudi, Marko Master, pravi! To ljudi, idemo finale. I ljudi, idemo finale. A to jer ste lupili like na ovaj video. Dobro, ne žalim se. Super je mapa. Evo ga ljudi. Ne. Uj. Au ljudi, koliko sam puno pao. Vidi, neki će skoro popasti dole. Vidi, vidi šta mi uradi lik. On je ko upadno, on je gotov. E, ljudi, izgubio sam. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Tačno video. Lep pozdrav i ćao!